U startu prvenstva prve lige Srbije za žene, futbalerke Pirotskog jedinstva ugostile su jednu od najboljih ekipa iz prošle sezone Mačvu i Šapca. Gošće su u prošlom prvenstvu igrale baraž, ali nisu uspele da se plasiraju u Superligu. Iako su futbalerke jedinstva nadigrale Šapčanke, gošće su pobedile sa 2-1. Glavni uzrok poraza leži u činjenici da su futbalerke jedinstva u prvom poluvremenu posle svojih grešaka primile dva jeftina gola. Stanišićeva i Filipovićeva znale su da iskoriste greške odbrane. U nastavku totalna ofanziva jedinstva. Na momente se igrala Viktorija na jedan gol. Ređale su se prilike za naš tim, ali bez rezultata. Mreža gostujućeg tima je mirovala. Kada je na 2-1 smanjila Jelena Rizanović, činilo se da će jedinstvo stići bar do jednog boda, ali su gošće ipak uspele da sačuvaju pobedu. Domaći navijači imali su mnogo pritužbi na sudijsku trojku iz Niša, ali trener jedinstva Miladinović to nije želao da komentariše. Fudbal je takva igra gde ne pobeđuju uvek bolji. Danas smo stvarno bili bolji. Nismo iskoristili neke šanse, malte ne, one nisu imale dva šuta, dale su nam dva gola. Posle smo upali u njihov ritam, uspeli da smanjimo na 1-2 na vreme. Napadali, ali možda nam malo ni sudije nisu dale. To neću da komentarišem, ali ne mogu da opravdam neke greške glavnog sudije koje stvarno izbacuju iz ritam tako mladu ekipu koja je još treba da stiče iskustvo. Ništa, svojim devojkama čestitam da dignemo glavu i da nastavimo. Mačva se je borila herojski i njima čestitam. Želim im sve najbolje u nastavku prvenstva. U drugom kolu Pirotsko jedinstvo narednog vikenda gostuje ekipi Rekovca.